Već smo dogovorili da će samim tim i grafike naredne godine biti od 10. do 17. februara u hali Kej. Znači, vraćamo se, nadamo se da ćemo se vratiti u punom kapacitetu kao što je bilo ranijih godina, a pre toga naravno moramo da raspišemo, ne moramo da raspisujemo i konkurs za kratku priču, naredni konkurs. Kao i prethodnih godina, konkuriše se sve do tri kucane strane, sa pričom koja od sada nije nagrađivana. Broj radova nije ograničen, nagrade su kao i prethodni godina, 20, 15 i 10 hiljada dinara. Nagrađene priče kao i one koje živi od odebere, bit će objavljeno u zborniku pod nazivom Najbolja kratka priča Pirota 2023. godine na samom salonu knjige i grafike. Također i ove godine članovi žirije su Vole Žurić i Dejan Stojiljković. Jedina izmena koja je u odnosu na konkurs iz prethodnih godina, pošto smo imali primetbe zbog čega ne dozvoljavamo da se priče šalju mailom, ove godine će priče moći da se šalju i mailom. kratkapriče.bk@gmail.com, ali naravno u fontu određenom i veličina fonta i tako dalje, ali i na CD-u kao i prethodnih godina. I takođe, važno obaveštenje za onih koji će priče slati mailom, razrešenje šifre mora biti poslato poštom. Znači, to ne možemo ništa drugo da uradimo kako bi zaštitili da dođe do bilo čega neželjenog. Pričamo, znači, mogu da se šalju i poštom i mailom, ali razrešenje šifre, znači samo pismom na našoj adresi, na Otvore Pirot, Srpski podara 77, to ćete dođeti, naravno, da možete da objavite. Konkurs je otvoren do 31. januara 2023. godine. Ja verujem da ćemo sad ove godine imati još više priče nego što smo imali prošle godine. Nadam ćemo biti više nego zadovoljni da bude i taj broj koji je bio i prošle godine. Verujem da će žiri, kao i do sada, odraditi posao onako kako je potrebno i da će ljudi, pogotovo oni koji uđu u izbor za kratku priču, biti zadovoljni.